Pre svega hoću da se zahvalim na lepim rečima i moram da krenem da mi uvijek zadovoljstvo dođem ovdje da pričam, zato što nekako ima neku emotivnu težinu, baš zbog tih stvari koje ste spomenuli. I moram da krenem da mi veliko zadovoljstvo što sam se našao ovdje, što sam poslednji period i pripreme za sledeću godinu sam nekako vratio bazu u Pirot, što mi mnogo znači. I mislim da je to recept i možda ne neka karika koja mi je nedostajala za neke još bolje rezultate. A sad odgovorim na pitanje kakav je moj život kad se, pa ne znam, kao i svakog drugog čoveka, ono, ne mogu da se gledam sve odjednom, ali jednostavno sam zadovoljan, grešio sam puno, donosio pogrešne odluke kao i svako, ali nekako uvijek sam se vodio nekom zdravom logikom i čistim srcem da treba uvijek da se da svoj neki maksimum i da budete upravo to što sam rekao, čistog srca, da bi ti plodovi tog rada i svega bili dobri. Sad, da li ću biti svjetski prvak što se tiče sporta ili nekih drugih stvari, tu mnogo faktora ima i mnogo faktora utiču na to. Drago mi je što sam posvjedočio i što se tiče reprezentacije i što sam deo jednog jako lepog sistema gde su momci koje sam ja gledao 2010. na svjetskom prvenstvu kao klinac, oni su moji dobri prijatelji, učim od njih, zajedno se borimo na tatamiju, sad sam ja možda nekim klincima uzor i to tako ide, posvjedočio sam ja, nažalost, imali smo samo, neću ja kažem nažalost, ali imali smo ove godine jednu svetsko zlato, Joka Preković uzela, mi smo zajedno 10 godina u reprezentaciji, zajedno proživljavamo sve i to su neke stvari koje čine sport lepim. Sad, naravno da bi svi voljeli da je taj rezultat naš, ali svi smo se podjednako trudili i onda kad neko tu možda malo više nekih stvari se skockaju, malo više neke, da kažem, posvećenosti nekih drugih faktora su uticali da je ona zaista napravila neki rezultat koji će dovesti, evo, moja neka procena da ćemo imati olimpijsko zlato. Tako da, i kažem, sve to, nije sve to jednodimenzijalno, sve to nekako drugačije i nije to samo sport i rezultati, sve, čovjek se gradi kroz to i da se vratim sad na pitanje, kad se osvrne iza toga, ja sam apsolutno zadovoljen i srećen što sam izabrao upravo taj put i što sam izabrao upravo karate, i jer karate, onako, svi pričaju kao nije medijski popularan sport, nema novca u tome, ali neke druge vrednosti se kroz ovaj sport uče, zato što je, kao što je Neša rekao, jako onako dinamičan, jako nepredvidiv, i mislim da je upravo takav i život, zato smatram da me karate mnogo tome naučio.